oni su otvorili ovaj kafić zbog nas, zbog dece, da bi nešto mogli da rade, da mogu da rade normalan posao kao svi ljudi. Deca i dalje žive u ekstremnom siromaštvu, veliki broj njih je u tom trenutku i prekinulo školovanje, tako da je njima otežano zapošljavanje. Naprimer, Romi, kada završe školu, oni odmah se zaposle neki bez veze posao. Oni su nama hteli da pomognu da na neki bolji način, da ne mora da budeš na ulici, nego da možeš da zaradiš kao svi. Pomažemo im u pribavljanju dokumentacije, jer se dešava da neka deca nemaju neophodnu dokumentaciju. Upisujemo ih na kurseve formalne, znači kako bi dobili sertifikat i kasnije ih zapošljavamo. U Svratištu radim kao vršnjački edukator i pomažem deci nekad oko domaćeg, nekad, ne znam, da idem sa njima kod lekara. Šta god ja znam i šta ja god mogu da pomognem, ja ću uvek da pomognem. I ne znam, stvarno se trudim oko toga da nekako nađem njihove želje, šta oni stvarno žele da budu da porastu. Moću ja da pomognem nekome, da ja učinim nekog da bude srećan, da ga izvedemo na pravi put. Organizujemo izložbe, organizujemo različite vrste nekih kulturnih događaja. Imamo i žurke, imamo svašta nešto. Nekada imamo i rođendane. Na ovaj način mi i sa opštom populacijom komuniciramo i pozivamo ih da dođu u kafić da bi videli da su ta deca i takako sposobna i da rade i da žele da rade i da su motivisane, samo im je potrebno pružiti šansu. Lepo je da imaš svoj posao i da zaradiš, da ne mora da zavišiš ono od roditelja, ne mora da niko da ti da pare, nego sam zarađuješ za svoj džeparac. Samo treba da se trudiš. Ja ne bih ništa ovo uspeo da se nisam stvarno trudio.